evo jedna zanimljiva stvar, mislim, koja može da se napravi, ako će ljudi shvatiti paralelo sa tim, zašto je većina djece koja se rodi u Srbiji, zašto postanu pravoslavci? Zašto je većina djece koja se rodi u Iranu postanu, recimo, muslimani? Mm-hmm. Pa logično, zato što je okolina takva. Mislim da je Weber davno govorio, pošto mi danas imamo pežurativno, ili pisao, imamo pežurativno izgovaranje određenih termina, kao što je, recimo, kult, sekta i tako dalje. On je rekao, u sektu ti stupaš dobrovoljno, a dakle, u crkvu, zvanično, da li će biti anglikanska, katolička, rimokatolička, odnosno, ili pravoslavna, ili bilo koja druga konfesija koja je zvanično prihvaćena, bahaizam, ne znam, ili islam, ili judaizam, vi stupate zato što ste deo te zajednice, tako reći. Vi kasnije možete to promeniti, ali koliko ljudi to uradi? Jel da? Neko postane ateista. Jel tako? Tako da ili agnostik ili bilo šta drugo. To uopšte nije problem. Ja sam inače liberalan po tim pitanjima religije. Možda po nekim drugim nisam liberalan, mada i tu ljudi greše šta je liberalno, šta je o tome može posebna emisija da se pravi. Ali hajde da kažemo, zaista se vidi određena vrsta tendencije da ti ljudi ostali podržavaju recimo prekodrinske Srbe, a kada je bilo ko, znači, ja sad ne podržavam to što smo mi uvodili Republici Srpskoj sankcije 90. godina i ne podržavam Slobodana Miloševića. Iako se i tu krije još jedna agenda. Dakle, ne znam, mi smo okupirani 5. oktobra. A Milošević nije sarađivao s Tuđmanom. Milošević nije prodao Krajinu. Sa još pojedinim, ajde kažemo, ljudima koji su sada u Hagu, kao recimo Jovica Stanišić, onda mi nismo okupirani 45. nego tek od... Jel' tako, 5. oktobra. Pa možda smo okupirani pre toga, 1918. Pa možda smo 1903. Ajde da vidimo kome je to išlo na korist. I koliko smo u toj okupaciji, ili zaista okupaciji, imali manevarskog prostora. Šta je bila demagogija, recimo, te radikale Pašićeve, koji pričaju o ruskom caru, sve super, a ovamo kupujemo, ne znam, od Francuza oružje, kupujemo od Nemaca, Mauser, puške. Mislim... Mila Milenković jednom bio, mislim, ovdje li na Cenzure bez u emisiji, Cenzure bez sa još jednim gostom, ne mogu da setim njegovog imena, i rekao je, kao najbolje ćete vidjeti koliko Srbi vole Rusiju, po tome koliko štede u rubljama, koja kola voze Lade ili voze, ne znam, Volkswagen ili šta već, i s druge strane, mislim, te stvari, to su floskule, Kosovo je Srbija, Rusi i Srbi braća zauvek, da se udara u grudi, a onda kad dođe moment, imamo recimo ovu gospođu sa Sputnika, da isto zabranjeno kritikovanje Vučića, zanimljivo, njena ćerka je u Parizu, pa ovi, kažem, neki žive u Londonu, pa su se neki školovali u Americi. Kako niko od njih, ne kažem niko, ima jedan gospodin, mislim, zove Stanojević ili tako nešto, slagaću vas, on žive, čini mi se, u Ukrajini, i to baš u Donbasu. To je jedan, ali to je jedan od ko zna koliko primjera. Znači, jedan od... toliko poznat. Pa, da. Tako da, mislim da zaista postoji tu nešto. Da li je to određena vrsta vaspitne metode? Mislim, ljudski mozak je tako lak podložan manipulaciji. Mislim, danas kad pričamo o Hitleru kao osobi i propagatoru te nacističke ideologije, Rosenbergu i ostalima, šta mi govorimo? Mi govorimo o par ljudi. A šta je sa milionima koji su stali na njegovu stranu u toj vojsci, pa žene koje su, ne znam, medicinske sestre, ove, znači, svi su bili za to. I onda 45. kao, to je sve odjednom zamrlo. Dakle, nije zamrlo. Znamo da su pojedinci koji su u NATO paktu bili, i stvorili NATO pakt, bili povezani sa Abverom i Wehrmachtom. Znamo da veliki broj agenata CIA, čak govori se o 50% 1947. godine, kada je Allen Dulles došao na čelo, Foster Dulles je bio njegov brat na čelo State Departmenta u tom momentu, da su bili agenti Abvera. I to su neke stvari koje oni iznose, koje su tačne. Međutim, šta je bilo s druge strane? Šta je radio NKVD? Dakle, da li je tu bilo zločina? Da li je tu bilo slanje ljudi u suicidne misije? I ako se povuku nazad, oni pucaju njih. Dakle, čak je bilo pretnji od Žukova, to sam isto jednom prilikom pomenuo. Koliko znam, to je bilo van Staljinovog domašaja, on to nije naredio, bez da ga amnestiram, nego govorim konkretno slučaj, da je Žukov rekao da će čak pobiti i porodice tih ljudi koji pokušaju da se povuku. Dakle, govorimo o nečemu vrlo radikalnoj metodi koja nije toliko moralna. I onda se naravno javi ideja, pa dobro, ali on je bio državnik koji je, ne znam, obesio
mašinovođu i ostale i tako spasio zemlju. Pa dobro, onda je Adolf Hitler bio državnik tako što je eliminisao Jevreje iz zemlje i pospešio ekonomski zemlju, uzeo njihov kapital ili šta već, ako je to uradio. Mislim, možemo tako da gledamo, onda je, ili ne znam, relativizacija, bio sam kod tog voditelja, mislim, opet bih otišao, nije problem, nije konfrontacija s njim, ponovo govorim na tom nekom ideološkom, fenomenološkom nivou, rečeno, pa kao šta ima veze, kako je rečeno, Vuk svoje pravo kao ima na ovcu, kao citira sad Njegoša, i imate nešto sporno što Amerika želi da druge zemlje kolonizuje, opljačka i tako dalje. Mislim, naravno da ima sporno u moralnom smislu, ali razumem interes toga. Mislim, da takva relativizacija, možemo kažemo, pa zašto postoje ovi kanali, šta imate sporno što Aleksandar Vučić hoće da opljačka sve nas ovde. Jel tako, to je njegov interes i to je sasvim jasno, ali mi znači debatujemo na te teme. Čini mi se da nekad oni izgube više argumente. A to je dosta dvostruki moral.